Pozdrav dragi moji, hvala vam što ste i dalje na kanalu. Iako nije bilo dugo nikakvih sadržaja, znate već da onda kada nemam nešto mnogo pametno ili novo da kažem i ne oglašavam se, sad je nekako kraj godine, kalendarske, teške, izazovne, čini mi se za sve nas ili bar za većinu. Pa nekako osjećam potrebu da možda krajem godine pošaljem neku vrstu motivacije, nešto što je meni pomoglo, nešto što meni pomaže, nešto što mene ohrabruje. Naravno, pričamo o sličnim pričama, konkretno u ovom slučaju opet želje. Nikad ne ispričana priča dovoljno. U konkretno ovom videu pričamo o jednoj velikoj želji. Znači, ne pričamo o onim sitnim željicama, pokušajima, nepokušajima, uspesima ili padovima. Govorim o onim velikim, krupnim željama koje, čini mi se, svako od nas ima. Govorim o želji koja i uprkos mnogim pokušajima, primjenom ne znam čega sve ne, nekako ostaje neostvarena. I stvarno stičem utisak da gotovo da nema osobe koja jednu takvu želju nema. Sad naravno delimo se na one koji odustanu i na one koji zapravo nikad ne odustanu. I mislim da bi trebalo da se svrstate u ovu drugu grupu, jer ponovit ću po ne znam koji put, ne postoji ono što ne može da se ostvari i nije uspeo samo onaj koji je odustao. I imate video o tome, ali ću vam sad ovo reći iz jedne druge, potpuno nove perspektive i nadam se da će vam biti u pomoći. Pričali smo već o tome i jasno mi je da kad vam neko kaže, naročito kad se radi o nekoj krupnoj želji poput nekog zdravstvenog problema, recimo neko ima neki veliki zdravstveni problem i želi da ga reši logično, ili želi da kupi stan na nekoj određenoj lokaciji, da reši stambeno pitanje, ili ono o čemu smo već više puta pričali, neko želi da pronađe ljubav svog života, partnera. Mnogo je tih krupnih želja, svakome od nas je u fokusu naša, neka, određena. I naravno onda vam neko kaže otpustite želju i ostvarit će se. Pomeranjem fokusa će se ostvariti tako. Pričali smo o tome i na ovom kanalu dosta. I potpuno razumem da kad vam neko kaže otpusti tu želju, vama to deluje nemoguće. Jer otpustiti nešto krupno zaista jeste teško. Kako da ne razmišljate o nečem što vam je toliko važno, što je možda suština vašeg života, nešto što vam je toliko potrebno, a nikako ne uspevate da ostvarite. I ta rečenica otpustite, to vam zaista potpuno razumljivo deluje možda i neprimereno u mnogim situacijama. Ili pomerite fokus sa toga, opet kako? Kako pomeriti fokus sa nečega što nam je tako važno? Kako misliti na nešto drugo, a to nam je jako važno? Pa postoji način. Postoji način, ja ću vam reći, isprobani svoj i verujem da može da pomogne mnogima od vas, prosto probajte. Dakle, osim ogromne želje, ako je imate, uvek postoji nešto u vašem životu što zaista volite da radite. Možda vam to nešto, sada kada ja to izgovorim, deluje da postoji, ali to je neka glupost, nešto nevažno, neki neobavezan hobi, nije važno šta. Govorim o nečemu o čemu uživamo, govorim o nečemu kad izgubimo pojam o vremenu dok to radimo, o takvim stvarima pričam. I one su različite kod svakog od nas. Ja sam upoznala jednu mladu osobu, vrlo mladu osobu, koja ima ozbiljne životne izazove. A ono što voli da radi u životu i što joj sklanja fokus sa tih velikih životnih izazova je pletenje. Pletenje, da ne verujete. Jedan stari zanat. Pletenje, ne znam, šalova, čarapa, ćebadi. Ona izrađuje pravo umetnička dela od vune, a nju to opušta. Nekome bi to delovalo, mislim, šta je to, ništa specijalno, ali jeste specijalno onda kada
vas obuzme celu, svejedno, kad se time bavite. Navela sam pletenje, mislim, može da bude bilo šta. Neko uživa u, ne znam, nekoj drugoj aktivnosti poput volontiranja negde. Toliko je prilika u ovim vremenima da se negde volontira, da pronađete nešto što volite da radite, a da istovremeno to bude i pomoć nekome, a da vi pritom neizmerno uživate u tome. Dakle, da ne nabrajam ja šta sad sve to može da bude, svako od vas zna u čemu to uživa, ma kako banalno delovalo, i gubi pojam u vremenu kad to radi. Moj savjet je da se potpuno posvetite tome, da to nešto u čemu uživate zapravo pokrije veći deo vašeg dana, jer to je jedini način da ispunite to kad vam neko kaže pomeri fokus sa problema, izazova, želje, čega god, ili otpusti. Najbolji mogući način da otpustite nešto, da zaista sklonite fokus sa nečega što vas muči, je taj. Zašto? Zato što dok radite to nešto što toliko volite, u čemu uživate i gde gubite pojam o vremenu, ma kako luckasto to delovalo, vas puni dobrom energijom, pozitivnom energijom. Mislim da ne treba da ponavljam šta onda to znači u realnom životu i do kakvih vas to stvari dalje dovodi. Tako da, deluje možda banalno, deluje možda, pa radio sam to, ali ništa. Da, radili ste možda na 5 minuta, 2 sata, pola dana i tako dalje, ali ovo o čemu ja ovde govorim je posvetite se tome. Neka to zaokupi veći deo vašeg vremena. Da je vaš hobi to nešto u čemu uživate. Vrlo brzo, taj ogroman problem koji imate postaće rešenje. Vidjet ćete koliko brzo na taj način zaista možete da dođete do rešenja. Ja sam isprobala i uspela. Probajte, nemate šta da izgubite. Želim vam srećnu novu godinu, želim vam mnogo sreće u narednoj godini, želim da vam naredna godina bude ispunjena ljubavlju, srećom, radošću, zdravljem. I pre svega želim da bude najbolje od svih do sada. Ljubim vas.